Opozicija je na današnjoj sednici imala jako konstruktivne diskusije gotovo po svim tačkama dnevnog reda. Jasno smo dokazali da vlast nema adekvatne odgovore na pitanja koje zaista jesu problemi građana Pirota. Njima se jednostavno žurilo da se samo donesu odluke bez diskusije. Ogroman novac troši se na greške lokalnih vlasti, šta smo jasno dokazali pre svega na primer trga. Kad god nisu imali odgovor, kad god vlast nije imala odgovor na naša pitanja, pribegavali su ličnim uvredama, pre svega predsednik Vasić, a onda i neki članovi lokalnog parlamenta. Ja bih da se dovežem na Bobanovu izjavu, znači smatram da nije dobro da se na neka pitanja, što je i Boban rekao, gde želimo neko iznalaženje konstruktivnih rešenja, odgovara u stvari optužbama i kako sve u smislu bilo šta predlaže lokalna samouprava da nama u stvari smeta. Pa ste videli na kraju, mislim da je 11. ili 12. tačka oko bazena, zatvorenog bazena, i sami znate, nema čoveka u Pirotu koji je protiv takve investicije, ali u vreme u koje se radilo i sve to ukazujemo sad na problem potencijalnog održavanja, što investicionog, što redovnog održavanja tog bazena. Mislim da ako je to zla namera, onda smo stvarno mi na pogrešnom putu. Ali ako pitamo i tražimo odgovore, verovatno ima ljudi i u opštinskoj upravi i u direkciji koji mogu da izračunaju, da znaju koliko takav objekat košta i šta znamo za 2, 3, 4 godine, da li ćemo biti u situaciji da mi to održavamo. Samo je bilo u tom smislu, a ne da mi sad šta god je lokalna samouprava radila, mi samo znamo da kritikujemo. I čini mi se da i kolega Ranđelović to rekao, spremni smo naravno da pohvalimo uvek i dobre infrastrukturne projekte koje se rade u gradu i sve to, ali nova radna mesta, nova zapošljavanja, tu nemamo dobrih pomaka, bez obzira što opština Pirot ima taj sertifikat o području sa dobrom poslovnom klimom, ipak nemamo novih investicija, nemamo novih delova u okolini grada gde potencijalno možemo novu industrijsku zonu ili već kako god bi ga krstili, otvorili da pozovemo investitore da dođu i da vidimo šta možemo mi za Pirot uraditi.